Redovna godišnja skupština Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Novog Pazara, Sjenice i Tutina održana je danas, a bogatija je za tri nova člana. Usvojen je izveštaj o radu za proteklu godinu, koja je, kako je ocenjeno, uspešna, jer je 12 miliona dinara uloženo u traktorsku mehanizaciju i opremu. Na sednici je bilo reči o planovima i programima rada za narednu godinu. Skupštinom Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja predsedavao je pomoćnik gradonačelnika i direktor poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Niha Tasanović, koji je izrazio zadovoljstvo što je unija bogatija za tri nova udruženja koja broja i preko stotinu gazdinstava, jer udruženo poljoprivrednici mogu da budu konkurentni na tržištu. Hasanović je rekao da je za narednu godinu najavljen veći budžet Novog Pazara za unapređenje poljoprivrede. Imamo jedan, da kažem, radni sastanak gdje ćemo upozoriti sve predsednike udruženja na neke njihove obaveze pri kraj kalendarske godine, da daju predloge za budžet za 2020. godinu, znači za narednu godinu, da neke dogovore što smo imali pre da se to ispoštuje, da uzeli smo im TIG evidencija, tako da će sva udruženja imati celokupnu evidenciju, sve što su dobili donacija ili iz budžeta grada ili svih organizacija koje su mi radili, da li je to Europrogres, UNDP, Turska razvojna agencija TIKA ili Nemački HELP, jedan svečani trenutak danas, znači danas je Međuopštinska unija poljoprivrednika bogatija za tri nova udruženja, jedno udruženje Pčelari Sjenice, dva udruženja teritorije Novog Pazara iz Šaronja i iz Gornjeg Luhara, znači iz Jukovače, znači jedno novih, da kažem, stotinak novih poljoprivrednih gazdinstava koji će biti udružena u tri udruženje, biti postati od danas članice Međuopštinske unije, tako da, kažem, najavljen je veći budžet grada Novog Pazara, konkretno za grad Novi Pazar, preko unije vidit ćemo šta će odraditi opštine Tutin i Sjenica, sve u nameri da pomognemo još više ljudima koji su rešili i ostali, pogotovo mlađim ljudima, da rade i žive od svog rada na selu. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja je bogatija za tri nova udruženja. Predsednici iz dva udruženja iz Novog Pazara i jednog iz Sjenice kažu da poljoprivrednici veruju uniji i savjetodavnoj stručnoj službi, koje sve ove godine rade za dobrobit svih poljoprivrednih proizvođača na ovim prostorima. To je veliki značaj. Polažemo velike nade u tome da ostvarimo naše ciljeve zajedničkim snagama. Nadamo se da ćemo to imati veći uspeh u tome nego do sada. Stupili smo u uniju, otvorili smo to udruženje zbog našeg kraja, da bi imali što više članova poljoprivrednika, da bi se naš kraj razvijao. A mislim i verujem da će to da urodi plodom ovo naše udruživanje i da će imati značaj sigurno bar za nas poljoprivrednike. Predsednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Isme Sajterić kaže da je zadovoljan realizacijom ovogodišnjeg programa koji je imao za cilj unapređenje svih poljoprivrednih grana, te dodaje da je kupljena i kvalitetna mehanizacija. Zajednička mehanizacija vraća ljude u prošlost, a ne neku lošu prošlost, nego pravu prošlost, kada su bile bombe, saradnje i druženje. Ova godina je bila izuzetno dobra za nas, više od 12 miliona dinara je uloženo u priključnu traktorsku mehanizaciju i opremu. Danas ćemo da razgovaramo i o tome šta ćemo sa budžetom za 2020. godinu, obzirom da je budžet povećan i grada. Dogovorili smo se i danas ćemo doneti odluku da i poljoprivrednici povećaju svoje učešće od 20% na 30%, čime ćemo dobiti više od milion dinara da i dalje unapređujemo našu poljoprivrednu proizvodnju. Poljoprivrednici su usvojili i pravilnik o korišćenju pčelarske opreme, ali se razgovaralo i o planu međusobnih poseta poljoprivrednika.